staro smetlište koje je negde na površinu 5 hektara, koje ima negde 500.000 kubika, koje predstavljaju relativno opasnost zbog prisutstva metana. Znači, mi smo uočili taj problem, koje, pošto nije sanirano, zagađuje i Nišavu, zagađuje i podzemne vode, i naš je cilj da obezbedimo, znači imamo projektnu dokumentaciju, da obezbedimo sredstva, da izvršimo sanaciju i rekultivaciju smetlišta. I sada ima dve, tri ideje. Jedna od ideje na platovu koje se otvara gore, to je negde oko 2,5 do 3 hektara, to što je lansirao gradonačelnik tu ideju, već toga razgovaramo dugo, 3-4 godina, da bude izgradnjena solarna elektrana ili da bude izgradnjen park ili bilo šta, ali dobit ćemo da taj prostor koji sada gledate, koji ne izgleda loš, izgleda da kažem delimično pristojno, ali bude saniran, rekultiviran, obezbedjen i da na nijedan način ne utiče negativno na životnu sredinu.